Oni nam prave probleme, a mi ih prihvatamo kao naš. Gde više da se krijemo kada nas svuda pronađu? Ustali bismo da smemo, a ležimo jer moramo. I mi bismo mogli kao oni, ali nam ne daju. Da možemo uticati na sećanja, mi ne bismo imali loših uspomena. Preko noći povratimo fizičko stanje, ali ostajemo isti. Da smo svesni dok spavamo, odmah bismo ustali. Dok god ne uzmemo zdravlje u svoje ruke, znajmo da je ono u njihovim rukama. Ko su oni koji su nam nametnuli da živimo život bez života? Ne znamo ko nam više veruje, ljudi koji nam veruju ili ljudi koji nam ne veruju. Radimo da bi nam bilo bolje, a nije nam bolje jer radimo. Opredelimo se za razloge i svrhu ovdašnjeg življenja. Sve više uviđamo da kraj sve manje postoji i nastavlja se, odnosno da je i kraj konstantan i deo beskonačnosti. Dosegnuće shvatanja većine diriguju oni. Pobedili bismo mi njih jer smo jači, ali ne shvatamo. Pošteni treba da budemo zbog sebe, a ne zbog onog koga bismo prevarili ili slagali. Osjećaj nepoštenja ostaje u nama i ono nam stvara poteškoće. Pristali smo na sve što su nam tražili, ali oni su još uvek nezadovoljni. Ne uzimaju oni naša dobra, već su nas naučili da im sami dajemo.